Dobar dan, dobri ljudi, dobrodošli u naš novi video. Evo, želim samo da se javim kratko. Pije se kafica, snima se novi vlog za Dobra Bat YouTube kanal, jer tamo ćemo cijepat vlogove. A na ovom YouTube kanalu, kao što znate, rekao sam da će ići redovni live-ovi, to jest uživo ćemo se redovno uključivat. Čak planiram skoro svaku večer. Mnogi su mi pisali da puštamo muziku i tako da se družimo uz razne teme i sve, ali problem je u tom. Rekao sam čim skupim, znači svu opremu da to izgleda na nešto, a ne bezveze, ono da budu live-ovi, želim da skupim opremu. Prvo što trebam uzeti će laptop dobar, tu je, ja mislim, osnova svega. I onda ćemo prijeći na ovaj YouTube kanal. Čuj tu i cijepat ćemo live-ove. A na onom tamo YouTube kanalu nećemo raditi live-ove, onda ćemo samo tamo snimati klipove. A dok ne uzmem opremu i sve to ne uredim, hajmo reći, kao studiju, jer znate da sam tek došao do Njemačku i trebam prijeći neki drugi smještaj, ili dok ne dobijem, čak možda će to potrajati, dok ne dobijem u Kelnu stan. Pa kad dobijem u Kelnu stan, vidjet ću kakav će biti stan ako bude jedna ekstra prostorija. Men za studiju tu će biti još bolje. Čisto da napravim od jedne prostorije, sam malo kako će ovo namjesti, samo sunce udara, u mene sunce, ovo svjetlost ima sud, jer tu sam, ovo je kao isto jedna vrsta terase, tu imaju oni stolni tine, sam da kažem ukratko da se poznam, tu dolaze gosti, znači ovdje jedu, piju, tamo malo igraju stolnu tenisa, gore ima pikado, i tako neke zezanci, onda oni dođu tu i druži se sve. Ali dobro, to je sad nebitno. Želim sam da vam kažem, dok ne sredim opremu i sve tu, na onome YouTube ćemo, na onom YouTube kanalu ćemo live-ati. Live će biti sutra, sad je subota, znači sutra će biti nedelja live. Ne znam tačno koliko sati, jer nedeljom ne radim. Biće najvjerojatnije od 5, 6, 7, 8, zavisi, najmanje će trajati live sat vremena. Kao što ste vidjeli ili primijetili, kako god da kažem, da sam redovan onom YouTube kanalu i ima dosta raznih tema koje ćemo obratiti. Evo, recimo, sad trudim se, znači sve što imam vremena da snimam za YouTube, da budem redovan, jer znate sami cilj je neki da se vratim na YouTube, ono, da damo neke informacije to ljudima koji nisu tu u Njemačkoj, da upoznam kako je to sa tim u radu u Njemačkoj i sve ostalo. Vidjet ćemo, nešto ćemo i oko papira i tam vam, ali ne znam više bil se bavio onim temama. Znate da sam radio na onom YouTube kanalu, da smo čak i zapošljavali ljude u Njemačkoj, dovodili i tako da su mi se javljali, ono, da sam pravio oglas, javi mi se poslodavac i tipa, javljali su mi se ljudi na Instagram, Dobra, Donja, crca, bat 19. I onda ja njih spojim. Ali šta se dešava? Većinom su ispadali tu neki problemi. Znači, ili poslodavac ne ispoštuje radnika, ili radnik ne ispoštuje poslodavca, i onda svi mene zovu. Razumijete? A ja sam radio na principu toga, znači ja sam im objavio video, i tipa men se javi čovjek, treba mi dva knauf majstora i ja ne znam ko je taj poslodavac, ali on pošten, ali šta, javi mi se tako preko mog videoklipa. I onda mi se vamo javi, tipa ljudi, ja radim knauf, ovo ono, ili ne znam nija šta. I ja nje samo spojim tako i onda se oni dogovaraju. Znači dogovori se za cijenu, dogovori se platu, kako šta, koliko dana se radi, ali ima smještaj, hrana i sve tu. Ja nemam ništa sa tim, niti je meni niko plaćao tu išta, malo ko se i zahvalio na kraju i sve, ali kad ispadne neki problem, recimo ispadne neki problem, ovaj ne uradi radnik ne uradi dobar posao ili pokrade alat ili nešto zezne, odmah taj poslodavac zove mene, ej, alo, Dobra, koga si ti meni doveo ovdje, šta je ovo, šta si ovo? A ja njega ni ne znam. Ili ako poslodavac zakine radnika, ne isplati ga kako je rekao,
ili bilo šta, onda me taj radnik zove, alo Dubra, kod koga sme ti poslao, šta je ovo, šta je vamo, šta tamo, ali ako sve bude super, znači poslodavac zadovoljan, radnik zadovoljan, onda mi se više ti nikad ljudi ni ne jave, ni ništa. Ne kažem ja da su oni meni bilo šta dužni, ili da mi plate, ili nešto. Uopšte se ne jave. Jedino se ljudi jave kad nastane problem. Tako da sam ja odustao od toga, ali ne daj Bože, poslije ljudi su neki, eto, dok je meni stalo, znači na kanalu s kojima sam i privatno kontakt, koji sam upoznao preko YouTube kanala i za koje sam siguran da meni žele dobro, rekli su, Dobra, man se toga, nije ti to pametno, ne daj Bože šta da se nekome desi, razumijete, na građevini, kuhinji, bilo koji posao, koga će zvat, zvat će tebe. Razumijete? I onda sam se ja bio povukao, prestao sam to rad i mislim da to neću više raditi jer ljudi su dosta nezahvalni i kažem, zovu samo kad ispadne neki problem. A kad je sve dobro, više se nikad ne jave. Razumijete? Ima dosta, ja mislim, tih Facebook grupa i svega, znači da može svako, ja vas samo mogu put gdje možete pogledati šta, kako, za posao, jer ono sada se ja petljam da mene neko nečija sutra majka zove, jel sin, ti s posla ovog vam, ti s posla onog tamo, ja to ne želim, razumijete, da radim ni za pare, ni za džabe. Eto, to je to što sam želio vam reći i da još da kažem, ovo će isto biti ponekad videoklipovi na ovom YouTube kanalu, ali uglavnom, eto, ko želi da gleda videoklipovi, bit će na Dobra Bat kanalu. Dole ću komentarisati, bit će prvi komentar od mog Dobra Bat kanala, a ovdje čim tu, kako bi se rekao, spičkamo opremu, prebaćemo se ovdje live-ovi, a tamo ćemo nastaviti da radimo videoklipove. Čak sam razmišljao, možda ću ovdje promijeniti ime YouTube kanala, sad ne znam kako bi promijenio, ili da ostavim ovako čuj tu. Sad volio bi da vi pišete vaše prijedloge da ostavim ovako ime ili da promijenim. Eto, tu je na vama i da još da pišete, ja vas još jedno što me zanima, kakvu muziku slušate, šta bi želi kad krene taj program, radio program, evo imam dosta ljudi mi je pisalo tu, znači da voli dolazit, kakvu muziku slušate, da pokušam da nađem što više no copyright muzike koju mogu slušati tokom live-a, znači svaku večer da se uključimo sa dva, koliko god bude mogo, koliko posao bude dozvoljavao i sve to. Eto, to je to što sam vam htio reći. Znači, budite tu, bit ćemo aktivni, ako Bog da, na oba YouTube kanala, samo da se oprema sredi i onda ovdje prelazimo možda Dobra live YouTube kanal, a tamo ćemo samo cijepati videoklipove, jer ima ljudi koji ne vole live, razumijete, pa tamo kad radim live, tu im ono, ne znam, kao da im smeta, a ima neki ljudi koji više vole live od videoklipova, pa sam se odlučio na dva YouTube kanala i tamo ću izreklamirati ovaj kanal, reći radimo samo live-ove i ljudi koji prijeđu od, bit će na live-u i tu je tu, bude 5-10 ljudi, to nema nikakve veze, koliko god. Radio sam live po 2-3 sata, bilo nas dvoje, troje, petera na live, znaju neki koji su od početka sa mnom. To je neki samo kratki update, pa vi pišite dole komentare, prijedloge neke za ime YouTube kanala, a ja odo nastavit snimit vlog, vjerovatno neću danas izbacivati ništa na YouTube kanal, jer ima onaj video, izbacio sam dobar vlog sa posla, jer je sutra live na Dobra Bat YouTube kanal. Znači, dođite svi sutra tamo, pa ćemo još pričati o ovim temama. Tu i tu, pa se mi onda vidimo. Voli vas, Dobra, ćao.